Prošlo je mjesec i nešto dana od prve emitovane emisije. Kako si se snašla, kako ti se dopada tvoje novo radno okruženje? Pa mnogo mi se dopada. Da, i prošlo je, kao što si rekla, nešto više od mjesec dana i reakcije su fenomenalne. Prvenstveno ja sam zadovoljna. S obzirom da smo napravili tip emisije da onako bude brzo, direktno, kao što sam ja, smatram da danas nekako, s obzirom da se i brzo živi, ljudi zaista nemaju vremena da sedi da gledaju višesatnu emisiju, a ovako u sat vremena dobiju dinamičnu emisiju. Ja sam nekako napravila i tu vrstu koncepta da imam prvi deo emisije koji ne mora da bude uopšte politički, bavimo se različitim temama, u drugom delu emisije to bude ili druga tema ili se osvrnemo na gosta koji je bio u prvom delu emisije i reakcije su stvarno fenomenalne, dobre. Meni je važno da ljudi reaguju. To je ono što sam, kako sam ja i karakterno i direktna i emotivna i to se sve vidi i sjajno za sad. Kako izgleda sada tvoj dan? Sada imaš tri funkcije, to konstantno spominjemo jer su vrlo važne. Da li je tu prebukiran raspored ili si uspjela nekako, s obzirom da emisija ide nešto u kasnijim satima? Da, jednom nedeljno ide petkom u 21 čas. Gledajte, direktno sam Minja Miletić. Da, pa dobro, jesu odgovorne funkcije, ali nekako posle 20 godina rada na televiziji to je i očekivano i to je ono što sam ja priželjkivala. Za sada sam ja fokusirana najviše na emisiju, s obzirom da mi je važno da ljudi se naviknu da gledaju petkom emisiju, ali sve je dobro, funkcioniše. Mislim, za sada sam onako uskladila i vreme i obaveze i mogu ti reći da mi je sada mnogo lakše, s obzirom da sam 10 godina ustala u 5 ujutru. Ja sam rano ranilac, nije mi problem i sada da ustajem, pogotovo i zbog ćerke, ali dobro je. Sada imaš više ili manje vremena za nju? Sada imam više vremena, vidjet ćemo kako će se kasnije odvijati stvari, ali nekako mi je ona sada najvažnija tih prvih godina i po do dve dana da ona i sad smo u prohodavanju i tako tim nekim stvarima i krenula je u vrtić i na privikavanje u vrtiću. To mi je na prvom mjestu, pa onda sve ostalo. Hvala ti puno. Hvala vama.